ja to sad Bitcoin, to se nešto ne razumem, sad treba čitam, pa nešto tamo oni mrdaju, mislim, oni što kupuju Bitcoine, pa nešto da kupujem jene, funte, da žongliram s tim, to isto ne razumem. Ovo razumem, to stoji tu i to može se vozi, to može se za meni ulje, to može se za mene disko i to. Može se slikaš za Instagram. To možda se održava u krajnjoj liniji kod dobrog mehanika. To miriše na benzin to. A reci mi, jel te pita tvoja supruga jedno, ajde kažemo logično pitanje, jel stižeš sve te motore da voziš? Ne, ne, ne. Ja imam, ne pita ili ne stižeš? Imam toliko koliko imam motora, više nego što je pristojno, ima recimo tri koje nikad nisam vozio. Nikad. I to su retki motori koji ono, nije ni da malo koštuju, ali eto tako samo. Da, kad ga vidim. Kako sam ja saznao za tu svoju pasiju? Normalno, ja sam kao svi ljudi koji voze motor, ja vozim motor. Prvo mi to bilo dosadno da vozim duže od 40 minuta u trnu mi ruke, jer je to stvar verovanja da u trnu ti ruke, pa onda se naučiš da malo puštaš, onda se navikneš, učvrstiš. I onda sam to, ono, ne razumem što bi neko imao dva motora, mislim, dosta mi je jedan. I onda se pojavi taj motor Honda Rune, ja ne znam kako se čita, to je specifičan motor koji sam ja video kao čovjek koji nije nešto u tom moto svetu, video sam na sajmu u Majamiju, na sajmu motora. Da sam imao motor, ali me to ne interesuje, znam taj jedan koji ja vozim i to mi je cool. Ja sam osjetio uzbuđenje inženjera, dečaka, čega hoćeš. Prišao sam od pozadi sa leve strane i vidim, da li je ovo moguće? Takav motor. Znači, sam sam se naježio. Izašlo mi pljove, ono. Rekao, da li je ovo moguće? I bio preskup. I ništa nisam znao i nisam istraživao i nisam viđao taj motor. To je Honda Rune Valkyria. Sljedeći modeli Valkyrie nisu takvi bili. I onda, nešto smo počeli da skupljamo lovu kao neki stan da kupimo. Pa scene, rat, Ukrajina, to otišlo. Suma ostala ista, ja da spašavam šta se spasti može, i nađem taj motor na oglasu, pa rekao, ja ću da ga kupim. I ona kaže, kupi, ako želiš, ljubavi, kupi. Znam da mi je fora, znaš ono, znaš nešto, da ne kupi ljubavi. I ja dođem i kupim ga, i to tako stoji, ja sam ga jednom vozio, tu kad sam ga probao po Beogradu, vozio sam ga kod Radio Beograda, kako se ono ulica, Verdareva. A Verdareva, da. U beloj košulji, bez kacige, po kiši, kao idiot. Probaš motor, šta ne, niko nema kacigu moje veličine. I rekao sam, jao. I onda ono, radimo papirologiju, stresem do poslednje kinte i do termova kod mene, ja ga nalickam i nisam seo na njega više. Ali stoji tamo, stoji, i ne pada prašina, održavaš. I tu mi se desi onaj ta promjena da to više nije prevozno sredstvo, jer to bih volio da ispričam. Motore su posle rata, u Drugog svjetskog rata, uglavnom pravile zemlje koje su izgubile rat, jer su inženjeri koji su pravili tenkove i avione su se morali negdje da se uliju, jer je Nemačkoj, Italiji, Japanu bilo zabranjeno da se bave vojnom industrijom. I onda su oni pravili za loše puteve, pošto su Italija i Nemačka, odnosno Italija bila razrovana, Nemačka zapuštena, Japan izmrcvaren atom, pravili su poluskuteve, to malo bilo nešto po kubikaži, i bili su jako kvalitetni za to vreme, jer su odlični inženjeri bili u tome. Onda su 70. godina počeli ovi Amerikanci da prave ona, ili 60. godine, 50-60. muscle car, mišićeva vozila, koja nisu više samo za prevoz za mamu, tatu i decu, nego ono da tu vivaš, ono što kažu oni klinci. I najspektakularnije godine po meni za motore su između 70. i 80. godina, kada su iznenada Japanci počeli da prave motore, ne 100-200 kubika, time što ne tvoje koliko je 150 kubika, nego napravili su 750, napravili su CBX Hondu 750, ono, svi su to imali postere na zidovima. Mislim, da ti napraviš besmisleno jak motor,
Znaš, to više nije prevozno sredstvo, to je raketa. I onda su u tih par godina, recimo 69. do 82. godine, imam spisak šta treba da kupim, pa ću ti pročitam, napravili su 7-8 motora koji su svaki je bolji i jači od drugog. I počelo je sa tom Hondom CBX 750, pa sada ljudi koji budu gledali, neka izgoogluju Honda CBX 1000. To je skulptura. To je toliko lepo, toliko dobro. Ona je doduše napravljena na kraju TR-e. Znači ima tri neka motora Honda, onda Kawasaki Z1 900, pa Yamaha XS11, gledaj me na oglasima jedan, neki momci u Vojvodini traže 8000, mnogo mi je, ali eto, gledam Top Gun, pa ako prate nešto da se dogovaramo, ima Kawasaki KZ1300, i to su motori koji su bili, kako da kažem, prebrzi, prejaki, videomakers, i to je tih 7-8 motori iz TR-e, koje ja hoću da posjedujem. Sad, na izlazu iz TR-e se ojačao Harley i Amerikanci su skloni lokal patriotizmu i po meni je Harley napravljen za ljudi koji imaju garažu, alat i sklonost da popravljaju stvari. Nemački motori su napravljeni, ako ga održavaš kako treba, neće imati probleme, a japanski motori su napravljeni, aha, znači ovi su budale, da je da napravimo da nema održavanje. Vozio sam više puta Harley, sad sam u Južnoafričkoj republici, uzao sam Road Kinga i otpala mi nogara. Ne mogu staviti motor, ne mogu ga naslonim. Znači, ošrafila sam. Šta mi ninja sad da radimo? Vratio sam se gde sam ga orijentirao, mislim, ne mogu ga naslanjati, ugrabit ću ga. I ljudi iz Honda, Honda je ogromna kompanija, su napravili od 98. godine Hondu Valkyriju, kada je najjači Harley imao 65 konja, Honda Valkyria 120 konja. Znači ono, sahranjivanje Harleya, i Honda je postala više američki brend od Harleya, korak po korak, jer je najamerički motor Honda Goldwing. E sad, dolazim do ovog motora, možda sam opširan, ali ja volim ovo da pričam, vidim tebi, nije teško. Kada su se etablirali na tržištu u Americi sa tom Hondom, imam jednu, imam predivan primjerak sa 6000 primjeraka, ne da je dobra, lepa. Mislim, baš je ono, ogromno je. Onda su skupili ekipu, ovi iz Honde, opijeni novim uspjehom na američkom tržištu, i rekli su, zovi ove inženjere i zovi ove dizajnere. Evo, imamo neku drugara Italijana koja je nacrtao. Ajde da napravi to, oni gledaju crteš, kažu, ovo ne može se napravi. Što? Pa kaže, skupo. Kaže, ne isplati se. Imate neograničen budžet. To je taj motor koji sam ja vidio 2004. Kako mi se neograničen? Koji deo neograničen ne razumeš? Potrošite para koliko hoćete. Honda Rune je najbolji serijski motor koji je pravljen kao da je kastomizirano u istoriji čovečanstva i proizvedeno je manje od 1000, moj je broj 59, prvi je kupio Jay Leno, isto kao ti vodi talk show, onda ima Dennis Rodman, ima George Clooney, ima Milan iz Niša i još neki tako tipovi. Često me kad ne vidim na Runetu kažu, vi ste George Clooney? Ne, to samo moja žena liči na Julia Roberts, ja sam ono, naš Milanče. I kad su napravili motor, oni su na svakoj Hondi kubili 175.000 dolara. Znači, prodavali su ga za 25 ili za 28, a on košta 200. I to zovu neki kao najskuplja Hondina greška, u stvari nije, oni su platili par, ono, 120 miliona reklamu i pokazali su šta oni mogu. Nijedan deo na Honda Rune nije reuse, nije ponovo korišćen sa nekog drugih modela. Recimo, roll barove koje imamo oko engine-a, oko motora, su sedmougoni od punog čelika, sužavaju se.
ne osmougani, nego sedmougani, što može im se. Napravili su sistem da, da se jednom kočicom kočiš na obe, onda imaju veoma jednu čudnu prednu viljušku. Mislim, inženjerski je to ono savršenstvo. I čak sam i uspio da probijem da je ona je pristala da stavimo dnevnu sobu, ali nemamo gde. Baš ono... Dobro, jeste, nema ima, da se... ovaj, poznate su mi ideje da se ovaj motor drži u dnevnoj sobi, da je to ukras i da to ulepšava dnevnu sobu, tako da ovaj, nije mi nepoznato da ljudi da bi, to rade, i da, pogotovo ozbiljni bajkeri. Da bi se razumeli, umetnička slika na zidu, akademski ili neakademski slikar, posle šeste čaše vina, gledavši tu golu ženu, zajebo da slika golu ženu, nego se setio nečega iz kafane, napravio, mislim, ono, to je jedan čovjek pravio. A ovo je kolektivna umetnost fabrike koja je vredna trilion. Znači, ajde da napravim umetničko delo, angažovali su im Italijana da im napravi bojanku koju će da boje, i onda su oni to stavljali delove, i to tako izgleda. Jer ja sa nula znanja o motorima tada, 2004. ja sam se naježio. I ljudi ono, stavno kad ga vide, izgleda kao ono, kao ga Batman, ono, kao se snima film neki, ne bi. Ja, samo još ovo vezano za motore u par rečenica, pa ćemo da pređemo na ostale teme. Da, ove, ostale a ne, teme. Ovo je vrlo konkretno pitanje, zato što ima sad i dosta ljudi, ove, što mlađih, što i onih starijih koji pokazuju ove, interesovanje prema motoru. Međutim, dosta ljudi te kada i plati polaganje i završi i kupi motor, zapravo shvati koliko to košta, ne u smislu koliko košta kupiti motor, nego koliko košta održavanje motora. U odnosu na auto, da li je možda skup, pogotovo evo sad za ljude koji slušaju, eventualno ide lepo vreme, kupili bi, ja nemaju neko iskustvo, koliko je to skupo, koliko zapravo sredstva moramo odvajati da bi taj motor bio funkcionalan, i da li je skuplje održavanje za motor ili za auto, naravno u zavisnosti od toga šta se vozi. Nepristojno je pričati o parama. Dobro, da, nepristojno je te pitati kolika je plata. Evo kako izgleda. Ne, nego generalno, statistički, koliko je to skup sport i ovaj... Ma ne želim da znam. Ne zanima me. Dobro, ajde, ne pitam tebe kao tebe, nego generalno ljude koji bi kupili motor. Skupo da imaš decu. Skupo da čuvaš kuće. Pa ne znam, ne zanima me. Mislim, najskuplje investicije je decu, znaš, stalno nešto ti nešto. I kad završiš, oni samo odu. Ali ne gledamo u ceni koštanja. Gledam dobro, tome, ne, okej, okay, ja te pitam za neki prosek ljudi koji... A iz Google, ne znam, odakle ja znam. Su skupi delovi, svako malo mora se ide kod majstora, jer se kvari ko auto, to te pitam. To te Jovana zvala da me pitaš 100%. Nije. To je, kako ti kažem, mi žene uvek mora se držimo zajedno. Nije, šalim se. Nije skupo, to svi ne kvari, nema ništa. Za mene što i tamo gume, akumulator, to...